Evo stiže koktel i za našu sljedeću gošću. Hvala Željko. Hvala. Evo upravo ćemo i otkriti koja je naša gosta. Ima veze sa pozitivnim mislima. Sad su nam potrebne svima, nova godina dolazi i moramo nekako da pozitivno mislimo. Ja, ti si pravu gošću našla za to. Evo sad ćeš da čuješ, jednostavno. Evo sada što bi sad mi ušli u novu godinu sa nekim brigama i sa nekim. Nego jednostavno pozitivno razmišljamo, očekuje nas nova godina, a moja draga gošća, naša draga gošća, ja se izvinjam, Emi Kitanovski reći će nam nešto o pozitivnim mislima. Kako da ovi koji ipak imaju neko malo negativno razmišljanje, da ih sada nagovorimo da pozitivno razmišljaju? Pa ovako, ja bih prvo citirala našeg počevšeg patrijarha Pavla. Jednu rečenicu koja je ujedno i moj putokas u životu, a to je kakve su nam misli, takav nam je život, koja govori apsolutno sve. Da li ćemo pozitivno razmišljati, zavisi samo i isključivo od nas. Da. 2013. ostaje iza nas. Da. Neka ostanu i te negativne misli u njoj, a mi ulazimo u 2014. sa pozitivnim mislima. I mislite, ako je neko imao baš i problema i emotivnih i poslovnih, to nekako mora da pretvori u neku pozitivnu energiju, ili? Naravno, život je takav kakav je, nisu samo ruže, naravno ima i trnja, dosta, ali problemi ne postoje, postoje rešenje, a zavisi od nas. Gledaš samo u mene, ja ne sam ovaj. Sad je gospođa Emi psihoanalitičar, pa sam zreo za jedno posmatranje, vidim da... Ne znam, kao da sve tebi govori. Pa ja ne znam, ja sam imao loš period do duže kraja ove godine, ali se na kraju iz toga prošlo mnogo dobrih stvari, ali što kažu, ako ne ideš dalje i negde ne presečeš i sa ćoškom te možda čeka zaista lepe stvari i negde, evo, to je poruka koju vi šaljete sa tim pozitivnim mislima, bar tako mislim. Naravno, da. Apsolutno. Gledamo napred, idemo dalje, moto, idemo dalje. Kako da odnosimo gledalcima kad je teško? Da. Da mogu da se odlučim. Da, metoda neka. Znate šta sad kaže gledalac, jedan koji recimo sada prate, evo ja bi to sigurno rekao da sam kod kuće. Šta sad ovi nešto pričaju na televiziji kad sam ja u bedaku teško? Šta oni meni tu pričaju? Šta ćete na to reći? Šta ja na to obično kažem? Nemam sada nešto pri ruci, ali papir recimo, ako ga bacim gore... Šta mogu dobiti nazad? Bumerang. Jasno. Negativne misli idem, a negativne misli same od sebi nas vode u depresiju. To ne smemo zaboraviti. Moj savjet svima koji ja godinama upotrebljavam i savjetujem svima, ujutru kad ustanete, pogledajte lik u ogledalu i recite, ovo je tvoj dan. Ovo je najlepši tvoj dan, imaćeš uspeha. Problemi su tu. Samo su gesili, kako ćemo je nazvati, je li tako? Samo motivacija je. Aha, dobro. Imate li još neke, osim te, da kažemo, samo motivacije, još neku metodu na vašim seminarima koji držite, ili ima još nešto zanimljivo što bi mogli gledaocima sada da kažemo? Naravno da ima. Nakon misli, misli su prve, od svega počinje. A zatim je tu ljubav. Ljubav ne mislim, naravno, partner prema partneru ili roditelji prema deci, nego uopšte svemu. Ljubav, to je ono od čega. Sve potiče. I nada, vera, verujte. Trebamo li da prastamo, Emi? Apsolutno. Jel da? Apsolutno. Koliko smo u mogućnosti i koliko, kako da naučimo da praštamo ako mnogo boli i ako mislimo da to možda nije za praštanje? Kako da dođemo da spoznamo to? Kako da spoznamo? Pa jednostavno zamenimo uloge. Kako biste se vi osjećali? Da li bi vam bilo prijatno kad bi vam neko oprostio? Jer ne možemo očekivati da će nama neko oprostiti ako mi ne možemo oprostiti. To je prvo i najvažnije. Naravno, neke stvari se ne mogu zaboraviti i dobro je da se ne zaborave, da ne bismo pravili iste greške, ali opraštati to trebamo svi. Pa dobro, ovo je divna poruka za ovaj kraj emisije negde i ja bi ovo ostavio kao kraj, zaista da bude pečat svima nama, da se vama zahvalimo, ne znam da si ti htela još nešto, Vesna. Ja sam onako baš toliko jako za kraj. Dovoljno, zaključala. Ja sam već dosta naučio, jako neću ustati ujutru i reći sebi lepi, to stoji definitivno. Možda već sutra, ali tako? Da, možda, da, možda. Nema potrebu. Posle dve rakije, ja. Dobro. Hvala Emi što ste bili, želimo vam puno sreće i uspeha u 2014. I rekli smo, kako god imate nešto važno, dođite. Evo vidite kako lepo utičete na mog kolegu, a i na sve gledalce. Rado, ja vama želim sve najlepše kao i gledalcima. I u novu godinu idemo dalje u pozitivnoj misli. Hvala, Emi, sve najbolje. Hvala vam.